Akcija dobrovoljnog davanja krvi u Crvenom krstu Pančevo protekla je sa duplo većim odzivom od očekivanog. Veliki broj Pančevaca, kao i ljudi iz okolnih mesta, odlučili su da dođu i daju krv, jer na taj način ne spašavaju samo tuđi život, već poboljšavaju i kvalitet njihovog života. Akciji se odazvali i veliki broj mladih ljudi koji su odlučili da budu davaoci. Pa ja sam od uvek imala želju da dajem krv, ali uvek mi se nešto mi je preprečilo put. I da, prvi put dajem i popričala sam i sa roditeljima i sa društvom i oni su došli danas i sad da me podrže. Kad je bilo u gimnaziji, nisam imala 18 godina pa nisam mogla, a imam jako veliku želju pa je još izbila i korona i sad se napokon ukazala prilika pa ja sam izuzetno sretna, od uvek sam to želala, mislim još odavno, tako da. Jer da se zamišljala o tome i kako bi osjećao kad znaš da ovim postupkom pomažeš nekom? Pa, uvek je nekako, kad god su tražili, nekako je bila moja krvna grupa, ja nikad nisam mogla da dam i baš mi je bilo žao. Uvek sam htjela da pomognem, tako da sad sam izuzetno sretna zbog toga. Pa zajedno smo pričali isto kada je bilo u gimnaziji, ja tad isto nisam bila punoletna i zaista sam želela još tada da dam krv. Doduše, plašila sam se igle, ali onda sam zbog nekih zdravstvenih problema stvarno vadila krv i shvatila sam da to nije ništa strašno i da ovako ću em da pomognem nekome, a to meni od dana ništa ne oduzima, niti zaista pomaže ljudima, a ja ne gubim time ništa, samo se ja osjećam bolje jer znam da sam pomogla nekome. Pa prvi put sam se možda malo plašio, ali sama činjenica da ja znam da nekom pomažem je jako dobar osjećaj. Milica Tudorović, sekretar Crvenog krsta Pančevo, ističe da su akcije dobrovoljnog davanja krvi veoma značajne, pogotovo u letnjem periodu kada ih je manje i zato svaka doza krvi je dragocena. Veoma je važno odazvati se na akcije prikupljanja krvi. Molimo nekako naše sugrađane da se sete i da svake srede dođu do prostorija Crvenog krsta Pančevo od 9 do 12, da daju krv. Osobito je negde molba za dobrovoljne davaoce krvi A krvne grupe i nulta krvne grupe. Zalihe krvi su na minimumu u celoj Srbiji zbog pojačane potrebe upravo za produktima krvi. Zbog pandemije koja je i dalje u toku, to je jedan dodatni opterećujući faktor za zdravstveni sistem, ne samo u procesu lečenja, već i u procesu davalaštva i negde je jedan broj ljudi sada radi od kuće, znamo da je drugačija organizacija i radnog procesa i svega, ali je ovo trenutak da možda baš dok radimo od kuće napravimo jednu pauzu od pola sata, sat vremena i da onu humanost koju želimo da iskažemo i uvek kada su neki apeli, kada su neke krizne situacije, videli smo da su građani i građanke Pančeva pogotovo uvek spremni na neku akciju i uvek su tu, a dozovu se, zaista je sada najurgentnije i najvažnije u našoj zemlji biti davalac krvi. Da podsjetimo, svega 3% stanovništva su osobe koje tokom svog života desetine i desetine puta daju krv za 97% nas, kojima će jednog momenta u životu ona biti neophodna. Svi zainteresovani davaoci krvi mogu doći u prostorije Crvenog krsta u ulici Žarka Zrenjanina broj 15 svake srede od 9 do 12 sati i dobrovoljno daju krv. Sve mere opreza u kontaktu sa ljudima sprovedene su u ovoj organizaciji, te su davaoci bezbedni.